Milane, brate, dobrodošao u podcast Sting. Hvala, Bodracelu, čast mi je i zadovoljstvo da bude tvoj gost. Već je već sam pričao skoro s Popinom, imao sam taj neki jedan podcast, pa drugi podcast, pa sam snimao onaj live na seminaru. Kaže on, brate, postao si ko Vučić, pošto sam da izlazim iz prirode. Tu smo, šta ćemo. Meni je također drago, brate, što tebi imam danas za gosta. Prvo, zbog toga što izuzetno poštujem tvoj rad, a drugo, dosta mi je ljudi pisalo da žele da vidi tebe kao gosta u podcastu, a i ja mislim da ne postoji kolega koji te nije spomenuo, brate. I u podcastu, a i ovako kada smo pričali. Propratio sam malo, da. Što kaže Johnny, mali četnik. Mali četnik, da. Pa hvala ti, brate, da ti kažem. Tebe ne treba puno predstavljati, jer svako ko prati scenu i bavi se ovim poslom za tebe zna sigurno. Tako da te neću smarati time. Da. Neću te smarati time, ali evo, reci vam, brate, kako si krenuo? Šta je kod tebe probudilo želju da kreneš da se baviš tetoviranjem? Pa, iskreno, ja kao klinac nisam imao bog za kakvu fascinaciju nešto tetoviranjem. Tu, ja sam u provinciji odrastao, nisam imao prilike da se nagledam nešto od dobrih tetovaža, ni na nešto reprezentativnim ljudima, nekim tipa putopiscima ili nekim momcima koji su živjeli neki uzbudljiv život. Više to bilo neke zidarske, vojničke, zatvorske. Nisam bio fasciniran, znaš. A pre svega zašto nisam imao priliku da se upoznam s tim, znaš. A od uvek sam kao klinac, kao bio umetnik, znaš, crtao sam, bavio. I ne samo crtanje, muzika, šta znam, generalna estetika, bio sam generalno, uvek me to nešto privlačilo. I stari burazer sam tetovirao kod nekog momka tu u Pazovi i kao, to je bilo kao, dođeš kao, biraš flešer, 20.000 fleševa, kao ti izabereš kao Panter, Smija, znaš kako to bilo. To je, ne znam, 90 i neka godina. I tad sam se prvi put susreo s tetoviranjem, bio sam u fazonu jebote, pa ja bi ovo mogao, znaš. Ali prošlo je još par godina dok ja plašio sam se, znaš, nisam znao kako to ide sa iglama, sa opremom, sa sterilizacijom, plašio sam se malo i tih. Nisam uopšte bio upućen to. I onda, kao, iskreno ti kažem, više sam počeo da tetoviram zbog posla, nego iz neke zaljubljenosti u tetoviranju. Kao, eto, kao znam da crtam, sigurno će mi to dobro ići, kao, moću da zaradim neki dinar. I tako sam ušao u to. Međutim, kad sam ušao u to, godinu dana sam tako nešto radio bez veze. I onda posle godinu dana imao sam tu sreću da živim u istom mestu sa mojim sada kumom, Zoranom Gavrićem. Svi znamo Zorana. I ona, tu je bilo ono vreme Miami Ink LA, to se emitovalo tada na Discoveryu i malo smo se palili na tu priču i onda on kao je došao s tom idejom kao da otvorimo kao studio veći, da se udružimo, da naš, i to je kao bilo super interesantno i onda pojavio se Facebook, internet, kablovske televizije i onda sve više sam imao prilike da se upoznajem s tim, znaš. I onda me Zoran uputio malo u stilove, realizam. Naravno, realizam je bio moja prva fascinacija jer sam ceo život crtao realizam, znaš. Nisam ni znao za ove druge stilove, znaš. Nisam nešto pretrano ni cenio, u tom trenutku mi to izgledalo bez veze. I tako, ništa kao, krenuli smo tu puni entuzijazma, tu nam se desila neka epizoda sa nekim lošim zarastanjima, tu smo dosta se angažovali oko toga da proučimo, bila je ona knjiga od Gaja Richardsona, mislim, nisam siguran kako se zove ta knjiga, ali to je strašna knjiga, on je bukvalno obradio sve segmente tetoviranja kroz tu knjigu i ilustrovao ih je crtežima, znaš. Tad se radilo još sa coil mašinama. I tad tunirati coil mašinu da ti radi dobro, ne znam, za pakovanje boje, za liniju, za mekane senke, to nije bilo baš tako naivno, znaš. Da.
Jer ti si mogao da imaš u ruci magiju, znaš, ali ako nemaš dobro nameštenu, naštelovanu foil mašinu i nisi upoznan sa tehnikom, džaba ti sve to, ti ne možeš da izvedeš ono što ti imaš u sebi. Onda tu je Gaj objasnio, ne znam, da veći hod na coilu je za pakovanje, manji hod je, onaj srednji hod je za senku, onaj sitan vez je za liniju, bla, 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 tako, baš je onako, pa onda je tu se bavio anatomijom tela, postavljanjem tetovaže u skladu sa mišićima i tako dalje. To je za mene bilo, znaš, ko je tad razmišljao o anatomiji tela. Da. Ne, on bio još koja je to godina, nemam pojma. I to, kroz taj problem koji nam se dešavao sa zarastanjem, neka banalna stvar, glupost, to nam je zapravo bilo baš dobra škola, jer smo morali, prvo mi smo menjali kao igle, pa smo izučavali koje igle postoje, pa smo se tu upoznali backpin, long taper, ovako, znaš, 0.35, 0.30, ma sve, znači za 3 meseca, dok su se vraćali ljudi sa tim krastama i upalama, a to je bilo proizvedeno nekim asecom, neka glupa priča, mi smo obradili bukvalno sve teme, svaku noć smo sedeli, znaš, naduvamo se, zabodemo se za komp i, brate, po celu noć, brate, a šta bi moglo biti, vidi, ovaj radi s magnum, ovaj radi sa round, znaš, i toliko duboko smo mi ušli u tu tematiku za to vreme, znaš, danas je to otišlo mnogo daleko. I sad, gledali smo, imaš kao epizodu Miami gde gostuje Bob Terrell i imaš 3 sekunde, kako su snimili 3 sekunde kako on tetovira. I mi to ponavljamo, znaš, iznova, samo da vidimo taj pokret, kako on to radi. Nije ti bilo jasno kako neko uradi portret, nema ni jedna linija, znaš, nema ništa. Samo senki, brate, to je u to vreme bilo ludilo. I odmah smo se mi upustili onako hrabro u taj realizam. To je isto bilo u svetu realizma, bilo je velikih majstora. Kod nas je to bilo sve u začetku. I tako sam ja preskočio stepenik da sagledam osnove tetoviranja. To je da kvalitetna linija, kvalitetno pakovanje, crne boje. Znaš, to moraš da imaš taj fundament. Da bi uopšte uradio kvalitetnu tetovažu. Baš sam to pominjao i u ranijim podcastima, da bukvalno imam neke zaraste od pre 12-13 godina, portret apsolutno savršeno zarastao, senke su sve tu, oči se raspale, znaš, jer nisam znao lepo liniju da napakujem, ili senke su mi dobre, a pola kose u krastama, ili tako nešto, znaš, jer ne znam da pakujem crnu, jer sam preskakao sam te korake, bio sam fasciniran samo da je meka senka, samo da je, znaš, lepo upeglano lice i tako dalje. I tako je to išlo, Zoran dobija neku ponudu u inostranstvo, povlači mene, prva gostovanja, Lova, Ludnica, onda jako veliki utjecaj na generalno tatu industriju su imale socijalne mreže. Znate, kad se pojavio Facebook, ti odjednom preko noći imaš kontakt sa svim šopovima u Nemačkoj, na primjer. A do juče, brate, znaš, morao si da odeš u Nemačku, da upoznaš nekog, vjerojatno da budeš šegr tamo meseci, lupam kako je to išlo. Da. Znate, sad, znači, vlasnik šopa otvori tvoj album sa tetovažama i kaže, druže, možda dođeš, koja cena, bla, bla. Znaš, mnogo je to pojednostavljeno. I mi tako odlazimo, jedno gostovanje, drugo gostovanje, i mi smo bili među prvima koji su krenuli da putuju na gostovanja. To je tad isto bilo, par ljudi je samo, Zoki je među prvima otišao, mislim da su Pedi i Cigla iz Bosne išli, čuo sam da je legenda našeg tetoviranja Slobasa Žarkova, da je on išao u Italiju još ranije, ali to je tad, kad čuješ da neko išao u Italiju da tetovira, brate, kao bajku da slušaš, znaš. I šta znam, i tako išao je taj realizam, scena je eksplodirala proteklih 10 godina, ne samo kod nas, nego i u svetu. Odjednom se 2011-2012 na Facebooku pojavljuju Samohin, Denja Kovljev, znaš, ljudi pred toga anonimni, totalno.
ali oni se pojavljuju već potpuno kao zaokruženi artisti, brate. Da, formirani artisti. Brate, izbacuju take radove, znaš, Amerika bukvalno pada u senku u jednom trenutku. I sve to išlo, ja sam gurao taj realizam, dosta dobro sam se probio u portretima, Black and Grey portretima, za to sam bio poznat, u jednom trenutku sam važio kao i za jednog od najboljih portreta artista u Srbiji, bla, bla. Međutim, kad sam, ne znam koja je to tačno godina bila, 2014-15, ja odlazim na tu konvenciju u Amsterdam, tamo sam gostovao sam u Rotterdamu i kao idemo na konvenciju, kao ajde. I tamo dolaze sve moji idoli, realizma, color realizma, Black and Grey realizma, i ja tu kao fascinacija i šetam između štandova i nailazim na Japanca u Burazeru, Godo pojasa, znaš kako oni tetoviraju. Da. Ima backpiece od Shige Yellow Blaze. To su neka dva samuraja u japanskim odorama. To ja kad sam video, brate, tu tetovažu. Znaš, kad a pored toga tetoviraju realizam ubijaju. A taj realizam je meni u tom trenutku tako izgledao kao dečija igračka, kao neka antička umetnost, koliko to dobro bilo, brate, ne mogu da ti opišem. I tu ja kao, brate, ja definitivno ne radim ono što želim, ja potpuno hoću da promenim. Da promenim kao stil u tetoviranju, znaš. I tu, ali ne ide to tako jednostavno, znaš, ovo je mala sredina, ti si već izgradio kao ime u jednom stilu, sad ti odjednom, znači, me klijenti i dan danas dolaze za realizam, na osnovu toga što sam postavio kao temelje pre 10 godina. I polako, ne znam da li si primetio, verovatno jesi, polako ja ubacujem taj tradicional, neotradicional, neki svoj switch, ali ne ide to baš tako lako, pogotovo u ovoj sredini, malo je tržište, ljudi nisu toliko otvoreni i ide lepo, šta ti kažem, to je neka ukratko priča o svemu tomu. Da, neverovatno koliko je napredovalo tetoviranje, što kažeš ti, par godina, brate. Od trenutka kad sam ja počeo da radim, do sada, ali, znači moram da naglasim neke stvari. Temelji tetoviranja, osnove, nisu promenjene. Da, naravno. Stilovi su eksplodirali, ne mogu da kažem da nisu, ali ono što je velika zabluda po meni, a to sam imao prilike lično da se uverim, je da je tetoviranje kvalitetnije danas u odnosu na ranije. To nije slučaj. Samo što tetovaže se slikaju folijama, mnogo boljim aparatima, to sve sija, ti misliš, brate, a uživo, ja sam vidio od najboljih artista na svetu, to ništa ne sija, to ništa nije naš, nego prosto samo su ljudi koji su umetnički više obrazovani se uključili u tetoviranje i samo su se stilovi postali su raznovrsniji. A ti kad pogledaš tradicionalnu kvalitetnu tetovažu, staru 20, 25, 30 godina, ti ne možeš da kažeš da je danas tetovaža kvalitetnije. Ne, nije. To je bilo isto kvaliteta, to su bili majstori tog posla. A da ne pričam o Japanu, gde se to tetoviranje negovalo stotinama, hiljadama godina, gde su postojali ozbiljni masteri teborija. Evo, ja sam pre neki dan prvi put u životu pokušao da radim tebori, koji nije ni malo naivan, i da ne pričam o tome kako boja izgleda kad zaraste od tog tebori, koji je to kvalitet. Jeste, brate. Mi smo, izvinim što te prekidam, mi smo imali u studiju lika koji je radio isto tebori, laser, 5 puta proban laser ne razbija pigment. I lik je odustao na kraju. Ne može da se skine laser. Znači, ne može da se ospori kvalitet starih majstora. To je meni jako bitno. Sad, ono što je prednost današnjeg vremena, to je ta inovativnost, ideje, realizuje se mnogo toga, ali opet s druge strane isto treba da se jasno naglasi da se realizuje mnogo toga što po mom ličnom mišljenju
neće izdržati zub vremena na koži. Koža kao živ organ menja se, živi i prosto ko poznaje tetoviranje dovoljno dugo, ko je dovoljno dugo u ovom poslu, zna da svaka linija, svaka senka se menja, dinamično je i sad ako je rad solidan, ima dobre temelje, kontraste, dobru liniju, ne mora liniju, ali bar dobre kontraste, dovoljnu veličinu, on će dugo ostati kvalitetan. Opstati, da. Ali ovo danas što vidimo, mikroportreti, cvetići od 5 milimetara, ne znam, milion detalja po licu, pore, ja mogu sad da stavim svoju glavu na panj, da to neće ostati. Neće, brate. Bar ne u tom kvalitetu u kom je urađeno u tom trenutku. Tako da, sve je to dosta diskutabilno danas. Jeste. A mislim da možda na to ima uticaj, brate, te, što kažeš ti, socijalne mreže, brate. Jer se većina artista, nažalost, trudi da postigne taj efekt na koži, da to bude lepo na slici, a ne razmišlja o tome da to treba da traje, znaš, i da zaraste lepo i da, znaš. To kada ti uradiš dobru tetovažu za Instagram, to ti donosi daleko više posla i daleko više para i popularnosti. Klijent, 90% klijenata, 95% klijenata je zadovoljno i kod prosječnog, i kod lošeg, i kod dobrog majstora. Yes. Nažalost, tako je. Znaju oni da kažu, vidi, ovo je lepo. Ali ja znam brdo prosječnih i ispod prosječnih artista koji imaju brdo posla i ljudi su kao, wow, super, jer oni ne znaju da nastaju ni čičarlišu. Tako da je za njih sve super, razumeš? Da, tačno. No. A reci mi, brate, šta je tebi pomoglo da napreduješ u svom radu? Pa gledaj, pomoglo mi je pre svega, mislim, glupo sad, to će možda glupo zvuči što ću reći, ali ljudskost. Znači, meni je žao da uradim na nekom lošu tetovažu, a znam da je to permanentno, da će nositi to do kraja života. I sad, ja znam koje su moje mogućnosti, crtam ceo život, znam da mogu dobro i kad ne dam svoj maksimum čoveku koji je došao da mu uradi nešto za ceo život, to je poražavajuće za mene. I onda, prvo je bilo to da ja potpuno dam sebe klijentu i da dam svoj maksimum, a posle, naravno, moj ego se hranio time što je to bilo prepoznato i među klijentima, i u javnosti, i među kolegama. Taj feedback kad dobiješ od kolega kojima se ti takođe diviš, kad oni prepoznaju tvoj kvalitet i upute ti lep komentar i like i tako dalje. Svi smo mi manje više žrtve toga. To je takođe bila satisfakcija za mene. A onda, kad to što ja želim da klijentu dam svoj maksimum i da dobijem feedback generalno sa tih socijalnih mreža i bla, bla, to se sve reflektovalo na to da moja karijera bude bolja, da više zarađujem, da više putujem i tako dalje. Tako da je sve to zajedno imalo uticaj na to da budem bolji i bolji. A kasnije u karijeri kad sam putovao, to sam dosta puta pominjao, imao sam priliku da radim u velikim šopovima sa više artista. I nekad su to bili inostrani artisti, nekad naši, ali uglavnom sve su to bili dobri artisti. I taj trip kad ti u prostoriji radiš sa 5-6 kidača koji pokidaju nas rad, pa ti, brate, znaš, sramotate da izbačiš neko smeće, gledaš da daš svoj maksimum i to se baš desilo nekoliko puta meni u karijeri. Naprimjer, u nekom šopu u Danskoj gde sam radio, ja sam bio kao superstar artist, dok se nije pojavio neki Poljak. Druže, ja kad sam vidio njegov rad zarastao, mene je bilo sramota tetovirano. Znaš, koji kvalitet.
I onda kao, daj, brate, znaš, imao sam tu sreću da momak je bio otvoren, da nije imao neke tajne, da krije nešto, znaš. Ne, brate, sve što je znao, on je već bio 10 godina duže u poslu od mene. Sve što je znao, svo znanje mi je preneo. Ja sam nešto od toga implementirao, nešto nisam, sve zavisi, znaš, nešto nije u skladu sa mojim senzibilitetom, mojim pokretom ruke i tako dalje. Ali, na primjer, od njega sam učio mnogo i tako dalje. I gde god što sam više putovao, što sam više dobrih artista upoznavao, i ja sam više napredao. I naravno, na kraju nađeš neki svoj stil, neki svoj način rada i to je to. Brate, primetio sam ti koristiš i boje. Radiš i kolore, brate, radiš i black and grey. Šta je po tebi teže uraditi? Dobar black and grey ili dobar color? Mislim da ne može to da se kaže šta je teže. Naprimjer, ja kad kažem sad mojim učenicima koji rade kod mene, da je jako teško uraditi, da je sve teško uraditi, oni me gledaju čudno. Pa, mislim, možeš ti da uradiš rečenicu, ali ako hoćeš da ta rečenica bude jako dobro urađena, da jako dobro zaraste, da slovo ima tanju liniju, deblju liniju, da je dobro postavljeno na telu, da ima solidnu veličinu, solidan kvalitet. Ja sam video brdo vokinova koji su smeće. Razumeš? I sad je pitanje kao, je li lako uraditi vokin? Pa i jeste i nije. Da. Znaš, sad, da li je teže uraditi color portret ili black and grey portret? Pa sve zavisi od toga ko radi. Ako neko ima veću sklonost ka boji, za njega je boja lakša za rad. Imao sam prilike da vidim ljude koji kidaju portrete u boji, a black and grey im ne ide. A opet, s druge strane, sam imao mnogo više prilike da vidim da ljudi kidaju crno-belo, a boja im ne ide nikako. I to je bio moj slučaj dugo vremena, jer kad sam počinjao da radim color realizam, to je tako bilo, znaš, prvo donosiš odluku, u black and greyu donosiš odluku o vrednosti te senke koja je na tom mestu, ili linije, ili šta god. A u koloru si morao da donosiš odluku za svaku novu nijansu, naprimjer na licu, a toliko ima nijansi, toliko boja, toliko prelaza, i onda, ne znam, mnogo je teže pratiti tetovažu, ona stanica ti je u haosu, jako teško možeš da se prevariš, da ti neka boja izgleda svetla, ti je uneseš u kožu, ona je tama i tako dalje. U tom smislu je kolor daleko teže. Ali kad savladaš sve te, evo da kažem ovako, teže je doći do kvalitetnog kolora, duži je put, sigurno, ali kad savladaš kombinovanje boja, kad savladaš sve te umetničke aspekte svega toga i tehničke, onda je tu samo pitanje šta tebi leži više, znaš. Ako ti više leži boja, teže će ti biti black and grey. Ako ti više leži black and grey, teže će ti biti boja. Eto, to je neki odgovor. Nema jasnog odgovora, definisan. Slažem se. A kad pričamo već o tome, brate, reci mi, kako posmatraš tetoviranje kroz prizmu umetnosti? Pa da, to je tema koja mene najviše interesuje, iskreno da kažem. To je tema za koju ja smatram da se negde izgubila. Ne u potpunosti, ali u tom celom komercijalnom sad talasu Pinterest slika i tog klasičnog realizma izgubila se ta komponenta. Znaš, više, iako je tetoviranje danas deluje daleko sadržajnije u smislu stilova i novih stilova i tako dalje. Kad bi ti procentualno gledao to, evo da pojednostavim priču, da ne ulazim sad u neku dublju filozofiju. Koliko slika
znaš da je isto kolega radilo. Identičnu sliku. Razumiješ što ću ti kažem? Znači, jedan te isti portret neke devojke koja je lepa za rad, jedna te ista ruža, jedan te isti lav, i to se ponavlja i ponavlja. Kao da nemaju ljudi ideju. I taj segment gde se, ajde sad su se pojavili ovi iPadi, pa ljudi malo kombinuju, spajaju. Pre toga u Photoshopu je to malo teže išlo, ali crtanje kao da se izgubilo u svemu tomu. A crtanje je osnov generalno umetnosti, pa i tetoviranja, znaš. I sad da bi ti, i tu se gubi ta originalnost. Ja nemam ništa protiv realizma i ja ga radim, ali bilo bi jako interesantno kada bi ljudi kombinovali lep black and grey portret sa, ne znam, kolor pozadinom i nekim neotraditionalnom ramom u nekim žutim bojama. Znaš, daj nešto, daj promeni. Da, originalnije, brate, da. I to te odvaja u startu. Američka škola je po meni najrazvijenija i najveću kulturu tetoviranja imaju, jer kod njih je crtanje još uvek osnova. Postoje majstori koji se bave realizmom, ali i oni čak pričaju o crtanju. I oni svi znaju i freehand, i svi znaju i old school, i nisu preskakali te stepenice. Razumeš što ću ti kažem? Ti kad gledaš one američke tatu emisije, ne znam, Ink Master, evo ja te pitam sada otvoreno i nadam se da neću nikog uvrediti, ali koliko kolega koje danas su zvezde tetoviranja kod nas i u inostranstvu, koliko njih bi prošlo 3 emisije Ink Mastera? Realno. Realno, jeste, slažem. Evo, postavit ću ti 3 teme, a ti si specijalizovan samo za jednu. I postavit će ti, reći će ti nacrtaj pacova sa krilima i u čizmama. I, razumiješ, to bi svaki tatu umetnik trebao da zna, da uradi. Ali prosto, koliko je tetoviranje eksplodiralo, toliko se u tom komercijalnom smislu suzilo to šta se radi. Razumeš što hoću ti kažem? Jeste, pa malo kao da je sa pojavom tih Pinterest dizajna, brate, kao da je kreativnost opala, brate. Tako je. Pa to je vezano ne samo za tetoviranje. Generalno mislim da i za život, znaš, što više imaš tih pomagala, tih gadžeta, u smislu telefona, automobila, gubi se ta neka esencija, znaš, gubi se neka mašta, čula, ne znam, mišići atrofiraju, telo, mozak zakržljava, znaš, i tako dalje. Jeste. A kad pričamo, brate, baš o tim stvarima, šta po tvom mišljenju jednog tatu artista čini kompletnim? Ja generalno ne volim da imam te kategorije u životu. Generalno ne volim ne da ne volim, ne bih želeo da omalovažavam nikog. Ja svakom čoveku koji se bavi tetoviranjem kažem kolega. To je neka prihvaćena kategorija. Ali ja ne smatram svakog čoveka koji se bavi tetoviranjem kolegom. Suštinski ga ne smatram kolegom. Jer nismo mi isto. To što neko tetovira za pare, neko tetovira kao posao, neko tetovira iz 1000 poriva ljudi tetoviraju. Ljudi su privatno, na primjer, imao sam prilike da se, znaš ono kad si mlad imaš kao idole. Imao sam prilike da se sretnem sa svojim idolima koji su klasični smećari od ljudi. Znači đubrad, s kojima ne bi popio kafu u životu. Znaš, i sad kad bi ja stavio to kategoriju kompletan artist, znaš, to bi mi bilo, znaš, ne mogu sad da kažem da neko ko je super dobar u realizmu nije kompletan artist zato što ne radi old school ili neotrad, ili ne mogu to da kažem. A ne mogu da kažem da neko ko površno radi sve stilove, da je on kompletan, ili tako dalje. Znači, jako teško je reći šta je kompletan tatu artist. Ne može da se definiše to po meni. Nešto ti se, brate, čini mi se zvuk prekinuo ili... Me sad čuješ?
sada. Pa nemam pojma. Ja se ne razumijem ovo, brate, ovo se počelo. Na sekund je se prekinulo. Koji deo? Treba nešto ponovim ili? Pa mislim da pred ta zadnja rečenica, vrte. Ne, teo sam da kažem da generalno ne mogu da odredim definiciju toga šta bi značilo kompletan artist. Nema neka rečenica koja bi to definisala. Ja imam neku svoju viziju, ali to se opet zasniva i na mom ličnom odnosu prema tom čoveku i preću ići da se tetoviram kod lika koji mi je super drag i super dobar momak, iako možda nije najbolji u odnosu na neko đubre koje kida kako radi, a kao čovjek je smeće. Da, kontam. A reci mi, brate, posle toliko godina u ovoj igri, da li ti nešto predstavlja izazov? Pa, brate, ja sad kad kažem, baš sam skoro pričao s nekim kolegama koji su manje više isto vremena kao ja u tetoviranju. I mnogi od njih su mi u fazonu kao, brate, ne mogu više, radim samo mehanički, radim samo... Ja, ako mi veruješ, ja imam utisak sada, kada sam manje više savladao i senčenje, i liniju, i kolor, i ja sad imam utisak kao da sam na početku. Kao da tek sad mi se otvaraju nove granice. Kao da bukvalno svaki novi projekat, uglavnom sad radim veće projekte. To mi je kao, toliko sam uzbuđen, toliko, ne znam kako ti opišem, znači, uopšte, ne da mi nije pao entuzijazam za tetoviranje, nego mislim da nikad u životu nisam imao veći entuzijazam nego sad. Ekstra. Ja sam primetio, na primjer, zato što kažeš ti, kada sam već počeo da putujem, znaš, i sretao druge artiste koji su bolji od mene, znaš, onda sam primetio, brate, vremenom da, znaš, kada, što kažeš ti, senka i sve te stvari, i onda sednem, brate, i onda uzmem, tipa, radio sam injektom, pa sam prešao na Xion, brate, i sad uzmem opet injektu i onda krenem da radim i kažem, pa jebote, šta sam menjao mašinu kad, znaš, dođe isto, možda mi treba, znaš, 15 minuta da znaš, da se uklopim, ali, brate, to je to. I onda sam skontao da, brate, u stvari džaba ti juriš koji je gray wash, koje su igle, koja je dubina. Brate, tehnika je bitna i kad ti jedan to savladaš, to je to, brate, ti to imaš, znaš. Taj deo, tehnički deo, koji ja uopšte ne pocenjujem, jako je bitan, ti znaš vrlo dobro da džaba sve tvoje umetničke sposobnosti, ako ti tehnički to ne možeš da izvedeš. Naravno. To je apsolutno tako. Ali, ja sad imam taj moment, naravno nisam ja ni najbolji ni u black and grayu, ni u koloru, ni u linijama, ništa to nije savršeno, ali to je neki nivo solidan, mogu da kažem tako. A sad kad imam to u rukama, sad mi se otvara ceo onaj svet onih ideja koje sam ja, o kojima sam maštao ceo život, kao kad bi radio cela leđa, tigra sa vodopadom, gejšom i to. Sad je to za mene potpuno realno. Ranije krenem da radim celo leđe, druže, ne znam odakle da krenem, ne znam gde da napadnem, ne znam kako da preslikam. Znaš, toliko si prepreka imao tih tehničkih. Sad kad nema više tih tehničkih prepreka za mene, meni se potvorio novi svet. Razumeš što ću ti kažem? Jeste. Ja sam bio... I sad to što ti rekao... Izvini, završi. Ti rekao kao mašina. Nekad promeni mašinu, brate. Ta je jedna mala promena, koja ti nekako, kao da ti treba neka promena. Znaš kad imaš taj osjećaj, treba ti neka promena. I ti promeniš mašinu i kao, wow, brate, ovo je najbolja mašina, znaš. Imaš taj trip u tom trenutku, kao, pa kako nisam ranije počeo da... I ti radiš neko vreme s tom mašinom i što ti kažeš, vratiš se na onu staru. Provališ da nema razlike, nego je tebi je trebala ta promena u tom trenutku i samo taj mala neka promena je bila dovoljna da ti opet dobiješ inspiraciju da radiš i tako dalje. Jeste. Ja sam, na primjer, bio mnogo opterećen tim tehničkim delom, znaš, što kažeš ti, meke senke i sve to, da sam potpuno zaboravio neke druge stvari i onda par puta sam se čuo sa Adamom, znaš, pustim mu rad i on mi kaže, brate, pa ovo je sranje.
Ja mu kažem, kako sranje, brate, znači, lepo je upeglana senka, boja, full upak. On kaže, da, brate, ali pogledaj, ovo ne izgleda realno. Mislim, ajde sad, trepavice uopšte nisu realne, u prirodi nije tako on. Ja mu kažem, jebote, znači, koliko ideš ti daleko, znaš. Ja prvo gledam tehnički deo. Ako je tehnički deo dobar, onda, znaš, dobro, ne. Sve ima svoje, brate, sve. Naravno. Evo, sad, na primjer, ti si, to je bio deo karijere gde je fokus tvoj bio na tome. Da. Ali sad, kad si to savladao, pa si koliko se sad tebi otvara, znači, novih prozora, kao, sad ću da obratim pažnju više na anatomiju lica, na jagodičnu kost, na anatomiju nosa, usta, na trepavice. Znači, tebi više u glavi nije opterećenje taj tehnički deo koji je nama godinama bio, ti si sad posvećeniji više umetnosti, brate. Da. I onda, ili, na primjer, dizajnu, brate, ti sad više, ranije pre tetovažu, sigurno si razmišljao kako ćeš tehnički da rešiš neki deo. Upravo to. A sada se više baviš time kako ćeš vizualno, estetski da ga rešiš. I ti si, brate, sad se bukvalno popeo nekoliko stepenika, brate. I sad po meni, sad treba da uživaš u kreativnosti, brate. Znaš, niti zidar, brate, da se baviš kako ćeš rozidati zid, brate, nego, brate, sad možda izvedeš bukvalno sve što je u tvojoj viziji, što je kompatibilno sa medijem na kom radiš, što to je koža, ti, brate, to možeš da realizuješ. I to je lepota. Jeste, evo, sad mi je baš palo na pamet, brate, malo pre smo spomenuli Pinterest, kreativnost, eto, pričali smo umetnost, znaš, crtanje. Bio sam dobio jednom prilikom knjigu na poklon, Mastering realizam se zove. Mislim da je Mike, možda ću pogrešiti prezime, De Vries. Mike De Vries. Tetoviranje objašnjeno sa strane crtanja i slikanja. I ja kad sam prelistao, pa ima na tamnijoj koži, svetloj koži, senke, ja sam u tom trenutku u stvari shvatio koliko ja u stvari ne znam i koliko tek treba da učim. Jer je tu objašnjeno kako pada senka i sve te stvari, znaš, položaj svetla, i onda sam shvatio da u stvari ti i ta slika sa Pinteresta, mi samo uzmemo sliku sa Pinteresta, ti kombinuješ dizajn, ali to ne znači da je dobro, znaš. I da ima mnogo stvari u realizmu, brate, koje treba da se znaju. Da, ljudi često iskombinuju dve slike koje, na primjer, jako se dobro uklapaju i odgovaraju priči koju je zadao klijent, ali totalno zanemare da izvor svetlosti je potpuno različit. Bravo. I onda, jer vidi, klijent uglavnom, 95% klijenata to neće ni videti. Ali će svaki tvoj kolega i neko ko ima oko za estetiku to vidjeti. I tu se razlikuju vrhunski majstori od prosječnih. Slažem se, bravo za odgovor. Jer to sam primetio da dosta ljudi, brate, ne obraća pažnju na to. Dosta dobrih majstora. Znaš šta još isto ne obraćaju pažnju, i tu često vidim grešku i kod mnogo dobrih artista, o postavljanju realistične slike na telo. Kako je pozicioniraju. Uzeo sam je reči iz usta, brate. Znači, uzeo sam je reči, to sam teo da kažem isto, da sam primetio. Gle, brate, baš sam na Instagramu pre nekog vremena objavio jedan artist, mislim da je Argentinac, ali nisam siguran, lupio sad, je bukvalno grafički prikaz tela, postavio iz nekoliko uglova, ruka, noga, celo telo, torzo, i crvenim linijama je povukao ta nepisana pravila o tome kako treba pozicionirati, recimo portret. Često vidim portret na ovom delu ruke, okrenut nazad. Bravo. To je za mene tako velika greška, ja ne znam, možda to ljudi ne vidi na taj način, ali ja to kad vidim, me je žao, gotovo kad vidim da je neko dobro uradio, meni je žao što je napravio takvu grešku. Jeste. Ali mislim, pazi, to i na oko ne deluje dobro, znaš. A meni ne deluje, ali nekim ljudima sam čuo iz razgovora s kolegama da im je to kao zanemarljivo, da im nije bitno. Meni lično to tako bode oči. Da, mislim da je to veliki promašaj, brate. I znaš šta sam još isto često vidim? Ja sam sam pravio tu grešku. A to sam kasnije naučio, bukvalno posmatrajući neke velike majstore u tetoviranju, pa čak i u slikanju. Znaš kad se recimo radi neka kompozicija sa više portreta i sad treba da staviš dva portreta na
nadlakticu gore. Sad je to jako nezgodno, zato što, recimo, rame kao rame ti je zgodno da na samom ramenu bude veličina jednog portreta i na bicepsu drugog. Ali Italijani to nazivaju piano efekat. To znači ponavljanje oblika i formi. Da se pogađa se ista veličina i ponavlja se. I to uopšte ne stvara dobru dinamiku kompozicije. Nego, recimo, ako radiš rame sa dva portreta, uvek bi trebao da gledaš, po meni, da jedan gornji portret, pošto istu grešku koju sam često viđao i kod mnogo dobrih artista, to je da kada završavaju portret na ramenu, pozadinu urade jako siromašnu i ostave veliki deo ramena u boji kože. I ti vizuelno, brate, čoveku sužiš ruku i napraviš mu je jadnijom. Rame moraš da osjećiš celo i to da uđeš duboko do te linije gde se spajaju grudi i ruka. Da kad ga pogledaš sa strane, da daš punoću ramenu. I onda, po mom mišljenju, recimo, trebalo bi da gornji portret uradiš drastično veći, za 1/3 veći, da ga pozicioniraš, recimo, na sredinu, malo unazad, a da donji portret uradiš, naravno, manji i da ga povučeš malo napred. Tako da ne pogađaš ni same ivice lica, a ni veličinu, ni odnos. Razumeš što ću ti kažem? I onda sama slika dobija dinamiku. Čak i ako taj mali portret malo uđe u bradu gornjeg portreta, nije to strašno, jer to se zove kompozicija, to se zove dinamika i tako dalje. I oko to ne zna da kaže zašto mu je to lepo, a prosto prepoznaje. Da. Ali taj gornji deo ruke je malo, da kažem, zajeban, brate, isto za pozicioniranje, pogotovo kada su u pitanju veći portreti ili takve neke stvari, jer neko ima izraženije rame, ti mu pljusneš sliku, brate, i obično dođu oči tu i ti to ne vidiš tada, ali kad slikaš, te to važno na kraju, ti vidiš da u stvari oči gube i simetriju i... Mnogo puta mi se desilo. A i meni isto. Ja sam, na primjer, dosta pravio greške na podlaktici, znaš, upravo sa pozicioniranjem, jer nisam znao da li treba da gledaju unutra ili da gledaju s polja, znaš. I onda sad kad vratim radove, znaš, onda gledam, znaš, pravio sam greške dosta puta. Što se podlaktice tiče, uglavnom trebalo bi naravno da gledaju kao unutra. Ali postoje slike, jebi ga, ne možemo mi sve da biramo, to je problem. Postoje slike koje jednostavno, koliko god ti bi želeo, ali to mi je opravdano malo, zato što kad pogledaš samu ruku, taj unutrašnji deo, on je nekako vizuelno izolovan kad čovek stoji u prirodnom položaju, ako me razumiješ. I onda mi to ne bode oči toliko ako portret gleda ka spolju. Ali ako na spoljnem delu ruke okreneš portret unazad, to mi je nikak. Zato što, hoću da ti kažem, recimo, ako portret ima ogromnu tamnu površinu na jednom delu i ti ga još okreneš kao unutra, a ovo ti traži puno prostora, znači da bi lice bi potpuno zavukao u taj deo koji skoro nikad nije vidljiv. I to opet nije ni to najsrećnije rešenje. Razumeš što ću ti kažem? Ja sam imao nekoliko takvih slučajeva gde sam jednostavno morao da okrenem lice ka spolju. Ali eto, ima tako tih nekih milion detaljeva koje čovjek mora da obrati pažnju. Jeste, brate. Da, ima dosta tih stvari koje, brate, znaš, ne obraćaju pažnju svi na to. Ma eto, ja ti kažem, ja sad mlatim o ovome, brate, pričam, znači ja sam toliko sad, entuzijastičan i uzbuđen oko tetoviranja, ja bih mogao, brate, da pričam o tetoviranju danima i ne smara me to i volim to i evo. Nadam se da te ne gnjavim. Taman posla, brate. Reci mi, brate, evo sad ovaj malo deo o klijentima. Malo pre mi si mi uglavnom odgovorio na to pitanje, obično koje pitam,
Da li misliš da klijenti umeju da prepoznaju kvalitetnu tetovažu? To smo pričali malo pre kada si mi rekao da 95%, brate, bit će zadovoljni radom i da ga radi neko prosečan, da kažem, i neki top artist. Ali šta misliš, šta su po tebi, brate, najčešće greške klijenata pre tetoviranja? U smislu odabira motiva ili u smislu... Generalno, brate, jer ja sam, na primjer, primetio dok sam bio dole u Srbiji, pazi, Vranje je mali grad, znaš, jug Srbije, i onda sam primetio da ljudi, brate, idu samo da se pljusne šara, da to bude šarano bez obzira da li, znaš, na šta liči, samo da je jeftino, brate, znaš. Tako je, tako je. Onda mislim da, znaš, nisu bili ljudi dovoljno informisani, brate, znaš, da se obrate tatu majstoru, da zakažu možda konsultacije, da mu daju slobodu, znaš, oko dizajniranja i svega toga. Pa, ja mislim da, to sam baš pričao i na seminaru, ja generalno mislim, ne samo vezano za tetoviranje, da je obrazovanje jako veliki problem. U svetu, generalno. Evo, na primjer, mnogo puta si imao priliku, ne znam, kao mlad, ako si odrastao u Srbiji, ako nisi imao love, ako nisi imao prilike da putuješ, ako nisi imao kontakta sa različitim kulturama, ti si imao sigurno predrasude prema nekim ljudima. Naravno, da. Kao i ja, kao i većina nas. Jer, naravno, šta, imao si priliku da gledaš RTS, bili smo svi zadojeni nekim lažnim patriotizmom, lažnim vrednostima, šund muzikom, znaš, ono, bukvalno iskrivljenu realnost smo imali. I sad ti, brate, odlaziš u svet, upoznaješ, brate, druge kulture i shvataš da to nije baš tako. Znaš, da nisu baš svi ljudi đubrat, a samo su Srbi najbolji na svetu. Nije to baš tako. Čak mi se u životu, nažalost, pokazalo da mnogo puta su Srbi bili gori od drugih. Nažalost. Ne bih želeo da kategorišem Srbe kao loše, nego, eto, imao sam takva iskustva. Slažem se, ja sam isto. Pogotovo, recimo, za odnos u poslovanju. Ako sam se sa Nemcom nešto dogovorio, to je to. Nema šta više da pričam. Onako je rekao, bit će tako, bit će tako. Sa našim čovjekom kad se dogovaraš, često, znaš, može da bude i ovako i onako. Ne kažem, postoji kod nas jako iskreni, pošteni, odgovorni ljudi, daleko od toga, ali opet, znaš, ti kad krećeš iz Srbije u svet, ti misliš mi smo najbolji, oni su svi idioti, bla, bla, a nije to baš tako. I onda, recimo, geopolitička pitanja, ti misliš, naš, Rusi su u pravu, Amerikanci su slikovci, ovo je dobro, ovo je loše, a ništa nije crno i belo u životu. Znači, sve ima svoje dve strane. Naravno. Tako da, kako bih rekao, kad bi svako imao u životu prilike da nauči nekoliko jezika, da proputuje neko deo sveta, da se upozna sa drugačijim kulturama, otvorili mu se novi vidici i nove dimenzije. Isto tako bi bilo kad bi ljudi imali prilike da, evo ovo sad što ti radiš, to je jako korisno ako bi to doprlo do bar jednog dela klijenata. Da oni čuju da tu postoji više slojeva ovog našeg posla. To nije samo ono što su videli na nekom omiljenom fudbaleru ili na omiljenoj narodnoj pevačici i tako dalje, tako dalje. Znači, to je obrazovanje. I obrazovanje ti daje tu širinu. Ne samo u tetoviranju, nego i u životu. Ali, pričamo o tetoviranju, znači, kad bi se ljudi upoznali sa stilovima, sa načinima rada, sa umetnošću, sa istorijom umetnosti i tako dalje, mislim da bi sami artisti imali veću slobodu da se izražavaju i tako dalje. Da, slažem se. A što kažeš ti, skoro sam se, ne znam s kim zezao, brate, kaže, gledati se podcast, brate, znači širi se, kao, rekao, što misliš tako? Pa kaže, brate, vidiš tamo na epizodi ti je napisala neka žena kao voditelj narkoman.
Znači, gleda se gde ne treba, znači, odjek je jak, brate. I ono stvarno bi, brate, znači, kao politelj narkomana, mislim, dobro je. Čim se ti javljaju, znači se gleda. Prati se. A reci mi, brate, šta lično ti ne voliš da klijenti rade u tvom studiju? Brate, moj studio ti je jedna mala hipi komuna. Znači, ovde se pije, drogira, duva, puši, sve, ali i to je sve iz vremena kad smo mi bili mladi, buntovni, živeli smo tako kao rebel, kao to malo, sve može, sve do jaja, malo tamo. I onda, kako sam ja odrastao, sazrevao, klijentela mi je postajala zrelija, već to... Halo? Ja se čujem, tu sam. Ne, izvini, nešto mi ovo baguje. Čekaj samo sekund. Samo sekundicu. I onda znaš, kako sam ja sazrevao i kao čovek i kao umetnik, sve se to polako, onako, selektivno smanjivalo, znaš, dolazilo je sve na svoje i sad ja imam, uglavnom mi je klijentela neka ozbiljnija malo, ne u smislu to ono kao profesori, nego, znaš, zreli ljudi ostvareni, ovako, onako, i sad je sve to, i ja sam zreli, znaš, i smirio sam se, i, znaš, normalniji sam, i onda je sve to došlo na svoje, ali nema kao jasnih pravila šta može, šta ne može, nego kako ponese atmosfera, znaš, ako mi dođe, ne znam, neka ekipa, Stefan Brkica i to, skupi se tu ekipa nas 5-6, pa nemoj, ja neću reći sigurno, nemoj ovo, nemoj ovo, znači, može sve. Da. Ako opet, znaš, imam neki teži rad danas, hoću neki svoj mir, onda... Halo? Tu čujemo se. Da, hoću neki svoj mir, hoću neki fokus, onda, brate, znaš, napravim atmosferu da to sve bude neka lagana muzikica, da imam svoj mir i tako dalje. Znači, nemam jasnih pravila, može da se desi da kad mi se skupi ekipa kolega, što se dešava s vremena na vreme, napravimo ovde bukvalno mali after, a može da se desi da to bude jedan sasvim regularan dan. I sad šta je, znaš, ja jako selektivno biram i klijente i onda prosto već 7, 8, 10 godina mi se ne dešava ništa što ja ne želim, jer sam ja prvo primio na duge konsultacije klijenta, pa popričao s njim, pa video njegov mentalni profil, pa ne, ovako, onako. Ako mi se on ne dopadne kao lik, ja ga ne primim i tako dalje. Tako da, poprilično mi je cool. Ja idem na posao kao da idem, brate, na neko zezanje. Eto, taka atmosfera kod mene. Da, to je dobra stvar. Što kaže... Ja ne idem na posao, brate. Ja idem, tu je pleja, tu su klinci, uče, tu je burazer, tu mi je svati devojka, svati najbolja drugarica, tu je klijent, uvek neka klopa, uvek neko zezanje. Da, to je super stvar. To je super stvar. Jer mislim kad krene, a dešava se, da te ponese toliko ovaj posao da bude stvarno kao posao u fabrici, onda gubi draž, brate, onda ide samo mehanički. Pa ja sam se zato vratio iz inostranstva, ja sam 8 godina putovao, radio sam po tim šopovima, posao kuće, ja ne mogu to. Ja sam u toj situaciji sad i posao, 5 dana, svaki dan dnevni termini veliki i onda dođe trenutak kad, brate, stvarno, znaš, više nije to umetnost i tetoviranje, nego je posao, brate, znaš. Jasno, ja apsolutno te razumem i morao sam i ja da prođem taj deo, hvala Bogu, to je završeno i za mene i hvala Bogu da sad imam tu slobodu da mogu da biram klijentelu, da mogu da biram šta hoću da radim i zato uživam, znaš, zato imam slobodu da radim u svom studiju šta ja hoću, kako hoću i to je to. Kad izgradiš sebe kao majstora, brate, stvoriš neko ime, onda je lakše, znaš. Jeste, i napravio sam ja i kompromis, ja sam izgubio mnogo novca zbog načina na koji ja sad radim. Naravno. Jer sam odbio mnogo klijenata
prvo time što biram šta ću da radim, a verovatno i time što je tako nonšalantna, hippie atmosfera kod mene u studiju i tako dalje. Ali to je način na koji ja želim i to je to, neću to da menjam. Naravno. A brate, reci mi, ti si bio jedan od organizatora seminara Infuzija. Yes. Kakvi su ti ustisci, brate, sada povodom toga? Da, to je u poslovnom smislu to je najlepši trenutak u mom životu. To je, teško je to opisati, koliko je to emotivno bilo za mene i koliko sam ja, kakav feedback od ljudi smo dobili. To, naravno, to ima svoju cenu i svoj poslovni aspekt i organizacijski i ovako i onako, nije to ni jeftino i tako dalje. Nas trojica smo bili u organizaciji, došlo je 25 ljudi i bilo je tu i stresa malo i tako dalje. Nije sve prošlo ni najsjajnije u tom organizacijskom i protokolarnom smislu, ali, brate, koliko se potrafila dobra ekipa, koliko je bila dobra energija, toliko kvalitetnog razgovora, toliko kvalitetnog sezanja, prosto toliko poruka sam dobio afirmativnih posle tog seminara. I da, evo, ja sad kažem, bukvalno da je ovo, znaš, bukvalno džabe bi radio te seminare koliko sam dobar, pozitivan feedback imao. Nema u ovom periodu moje karijere, u ovom periodu mog života, nema veće satisfakcije od toga kad ti se neki mladi čovjek iskreno zahvali, kad ti napiše poruku kako je, brate, usvojio neki tvoj savet, kako si ti nekome, pazi, to je ličnost, ti si nekome bukvalno pomogao da mu život bude lakši, da bude bolji umetnik, da više zaradi, da se sve to reflektuje kasnije na njegov život i on ti pošalje tako neku emotivnu i sadržajnu poruku kako ti je zahvalan, to, brate, ne može da se plati, verujem. Jest. To je stvarno ono, ne sad da ja kenjam ono, ali, brate, stvarno je teško za opisati koliko te ispuni, brate, kad daješ. To je stvarno lepo osjećaj. Jeste. Drago mi je svaka čast za to što kreću takve stvari da se dešavaju kod nas. Da, i meni takođe. Evo što kažeš ti, kad neko dođe, brate, bez obzira koja je cena seminara, evo, malo pre si mi pričao kako ste nekad, znaš, jurili te 3 sekunde videa, znaš, a ti ovde, brate, za 3 dana dobijaš sve spakovano, gledaš tog artista, imaš priliku da pitaš sve što te zanima, znaš. Apsolutno. Ti, brate, praviš, znaš, koji progres, brate, brži u odnosu, znaš. Ako si otvorenog uma, ako si spreman da učiš i ako si spreman da upijaš, ta 3 dana mogu da ti promene život. Po meni. Naravno, slažem se u potpunosti. Ako si došao tu pun nekih sa povučenom ručnom, ti možda izađeš i da budeš nezadovoljan. Naravno, slažem se. A kad pričamo, brate, o tome, koje bi savete dao ljudima koji žele da krene da se bave tetoviranjem? Pa to je isto teško pitanje. Ne znam šta bih konkretno rekao, osim toga da ako ne osete tu strast koju sam ja osetio u jednom trenutku i to da ih to vozi, mogu da zarade milione i dalje će biti nesrećni. Ako osete tu strast, to je to. Jeste. Ja sam primetio isto generalno neke stvari da im se mnogo brzo boostuje ego, da se jure kintu, kreću zbog kinte i da se preskaču, kao što si ti rekao, osnovni ti koraci, brate, da se ne savlada dobra linija, da se pakuje kvalitetno boja, znaš, nego se odmah kreće, brate, svi rade realizam, odmah ide portret realizam, znaš. Sve je to super. I ja sam isto preskakao korake, i ja sam krenuo zbog love, i ja sam i verovatno imao te egoistične momente u jednom trenutku. To je i mladalački, i svi smo mi skloni greškama, ja prvi, ali ako ne osjetiš to,
tu iskru, da te to pali, brate. Jebi. Žao mi te, eto. Ne tebe, nego tog lika. Žao mi je svakog čoveka koji se bavi nečim što ne voli. Žao mi. Ja sam 7 godina radio u vojsci, brate, i onda sam poslednjih par godina krenuo sa tetoviranjem kao hobi, brate. Volio sam, od uvijek sam crtao, slikao i sve te stvari i onda mi je bilo zanimljivo tetoviranje, brate, i krenuo sam tako hobi prijateljima, braći, znaš, ono. I onda sam u jednom trenutku rekao, pa čekaj, znaš, ovo volim, brate, znaš, radim do 3 u vojsci, brate, onda dođem kući, ručam, brate, od 5, ajde nekog, znaš. I onda vidim da me to loži, kažem, brate, jebeš vojsku, otvorit ću studio, brate, krenut ću lagano, pa kako bude, brate. Naravno, treba biti hrabar za taj potez i treba verovati u sebe i hiljadu puta ćete pasti, 1000 puta ćete pogrešiti, sve to normalno, ja sam grešio danas čak i ne morate toliko da grešite, ne ti, nego generalno ti mladi ljudi, jer sve je fašlaka, sve vam je rečeno, znači samo taj osjećaj u ruci koji treba da steknete i to je to. Da, sve se promenilo, brate, sad baterije, milion različitih mašina, znaš, i svega toga, što kažeš ti radiš kojili, brate. Misli nekad, brate, treba da radiš rad i treba ujutru da zalemiš igle, prvo 5-6 cigara, samo da zalemiš. Da. Pa da našteluješ 5-6 mašina. Da, to sam teo da kažem. Ja sam preskočio... To ti prođe pola dana. Da. Meni je preskočio sam taj period, nisam se bavio tad kad su bile lepnjenje igale i sve to, ali, brate, sve radio sam kojlima. Da. Ja sam preskočio lemljenje, ali mogu misliti koje je to drkanje, brate, Pa zamisli da sad moraju da šteluju što si rekao kojele, brate. Da šteluju shader, liner, ono. Ja se sećam, imao sam neku sliku, možda je, brate, baš iz te knjige što si spomenuo, bilo je sa novčićem onako, znaš, pa ne znam na koliko, pa onda staviš novčić, ne znam na koliko lim u odnosu na kontakt gore, to je kao za shader, nemam pojma, znaš, imalo objašnjenje neko. Ne mogu se setim, ali je poznata mi ta priča. Da, kao novčić, ako staviš novčić, to onda nemam pojma kao shader, znaš. Brate, za kraj razgovora, reci mi šta za tebe predstavlja uspeh u ovom poslu? Pa za mene, moj ego od mene traži da budem legenda. Da se o meni priča, da generacije pričaju o mojoj umetnosti, da budem legenda tetoviranja na ovim prostorima. To je moj ego traži od mene. Da ja uradim nešto nesvakidašnje, nešto drugačije, nešto unikatno, da postavim temelje nekih stilova i tako dalje. To je u tom iracionalnom tom delu egoistično. A ovako realno uspeh je ako si zadovoljan, brate, ovim što radiš. Ako si zadovoljan, koliko god da ti zarađuješ, kako god ti da radiš, kakav god da ti je studio, kakav god da ti je klijentela, ako je to ono što tebe čini ispunjava, to je za mene uspeh. Slažem se, brate. Na taj način imaš i mir, brate. Naravno, jer upoznao sam najbolje tatu majstore koji su nezadovoljni, a upoznao sam i neke prosječne koji su funky likovi, koji su nasmejani, srećni i to je to. Da, slažem se. Ništa, brate, da ti se zahvalim još jednom. Brate, hvala tebi puno. Bilo mi je čast. Takođe. Uživao sam u razgovoru, brate. Pozdravljam te, pa se nadam da se i vidimo uživo. I ja se nadam u Razeru, ali jedino kad dođeš u Srbiju, ja više ne putujem. Hvala ti još jednom na pozivu. U Razeru bilo mi je zadovoljstvo, nadam se da sam nešto korisno rekao, pa se čujemo. Čujemo se, brate. Svako dobro, pozdrav. Svako dobro, živeo u Razeru.